Nebula. Znamo koji nam je cilj, da postanemo vrhovni čarobnjaci zemlje. Kad uhvatimo poslednju vilu na zemlji, moć će biti u našim rukama. Prijatelji, uložimo svu svoju snagu. Posle toliko vekova, našoj potrazi je došao kraj. Usredsredite se, moramo da otkrijemo gde je Beli krug. Mislili smo da smo ih sve uništili, ali prevarili smo se, preostao je još jedan. A on je kod poslednje zemaljske vile Roxy. Moć kruga je velika, bez njega nećemo stvariti cilj. Beli krugu, pokaži se. Pokaži nam se kako bismo mogli da te uništimo. Znaš, Stella, mislim da taj krug nije igračka. Naravno da nije, ali gledaj koliko uživaju. Šta misliš o poruci koju ti je Jason Quinn dao? Ne znam, ali bih voljela da je to što napisao istina. Imaš poseban glas, ako želiš napravit ću zvezdu od tebe. U potpisu Jason Quinn, muzički producent, a ostavio i telefon. Šta ako je neka šala? Gledajmo na to pozitivnije. Muzin glas je veliki dar. Slažem se. Ne znam šta da mislim o ovoj poruci. Pa postoji samo jedan način da saznamo. Čula sam za muzičku kuću za koju Queens radi. Mislim da je ovo velika prilika za tebe. Hajde, zovi ga. U redu, ali prestanite da se smeškate. Šta je? Šta gledate? Zar nemate pametnije posla? Hajde, Muza. Halo, gospodine Queens. Zdravo, ja sam, koja ja? Pa, kako se zovem? Muza, devojka koju ste slušali u klubu Fruity Music, sećate se? Seća me se, rekao je da ga zovem Jason. Audicija? Sigurni ste, gospodine, Jasone? Pa to je sjajno. Naravno da imam olovku. Pa ko nema olovku pri ruci kad vodi ovako ozbiljne razgovore? Da, zapisala sam. Vidjet ćemo se uskoro. Da, hvala. Veoma se radujem. I? Želi da dođem na audiciju? Veoma mu se dopao moj glas. Ne mogu da verujem. Treba da veruješ. A sad moraš da se pripremiš za audiciju. Prepusti to meni. Halo, Andy. Zdravo, Bloom ovde. Treba mi usluga. Samo napred, Muza. Pa, kako je biti poslednja vila na zemlji? Zapravo ne znam. Donedavno sam bila normalna devojka koja je vodila mira života, onda ste vi došli i sve se promenilo. Nismo mi ništa učinile. Magija je od uvek bila u tebi i zbog toga si posebna. Znam, ali reč je o tome da ja ne želim da budem posebna. I moj najbolji prijatelj se slaže s tim, zar ne, Artu? To nije izbor koji sami pravimo. Biće teških situacija u kojima ćeš morati da budeš hrabra, ali ti si pametna devojka. Znam da ćeš uspeti. Osjećam. Evo ti. Uzmi. Nisam sigurna da ga želim. Ovaj krug pripada tebi. On je veza sa tvojom prošlošću i budućnošću. Ako želiš, zajedno ćemo otkriti šta krije. Sada si jedna od nas. To je moja devojka. Ili bar bila. Ne sviđa mi se što se ti momci tu muvaju. Andy je samo prijatelj. Pomaže Muzi da ostvari svoj san i trebalo bi da se radujete zbog toga.
Zdravo, Jenny. Da ti donesem uobičajeno šejk od jagode? Evo ti, sad znaš kakav je osjećaj. Baš je sladak. Zdravo, Nabuhilija. Čini mi se da neko ovde govori od ljubomore. Ne moraš da budeš čarobnjak da bi to pogodio. Rivenovo lice sve govori. Idem da razgovaram sa njim. Ma ti, Bloom? Da li ste ti i Sky razjasnili stvar? Da, mislim da jesmo. Pogledaj samo. Muzika im je sve, kao i Muzi. Nije čudo što se slažu. U tome nema ničeg lošeg. Istine, u pravu si. To ću i da kažem Skyu. Momci, gde ste su? Da vas tražim. Na plaži ispred kluba počinje takmičenje u surfovanju. Obavezno morate da se prijavite. Što da ne? Dugo nisam surfovao. Vidimo se kasnije, važi? Da, Sky, vidjet ćemo se kasnije. Je li sve u redu, Rivene? U poslednje vreme Muza je drugačija. Zanimaju nove stvari, novi ljudi. Ali ne ja. Trebaju im muzika i prijatelji, ali pre svega trebaš joj ti. Zar želiš da je razočaraš? Hvala ti. Ali radije bih bio sam. Ako želiš da razgovaraš, znaš gde sam. Hej, gledaj me! Šta? Dobro ti ide! Znaš šta, bratane? Draži su mi zmajevi od... Nemoj da mi kažeš ni reč. Šta je bilo, Bloom? Problemi sa Skyem? Ne sa Skyem, jednostavno mi se ne dopada Micino ponašanje. Što ne priznaš, ljubomorna si i treba da budeš ljubomara, održava ljubav. To ti tako misliš, Stella, ko uživa u ljubomari? Nevoljama nikad kraja, pogledajte tamo. Zdravo, Bloom, zdravo, devojke. Erendor, ove vaše veličanstvo, drago nam je što vas vidimo. Veliki Erendor prevalio je veliki put kako bi razgovarao s kraljem, to je s njegovim sinom Skyem. Mislio sam da je najpametnije da ga dovedemo ovamo. Hvala ti, tata, dobro si postupio. Gde je Sky? Gde je moj sin? Tražim ga na Sparksu, u Magicsu i evo sad i u Gardeniji. Njegove dužnosti kao kralje su velike i ne može tek tako da ih izbegava. Samo glasno razmišljam, ali ako Erendor sazna da njegov sin radi kao konobar u klubu, bit će nevolje. O ne! Zadržavaj Erendora, mi ćemo smisliti nešto. Dozvolite da se povučemo, veličanstvo. Imamo neka posla. Straža, zaustavite te, devojke! Ponovo te pitam, Bloom, gde je Sky? Duga je to priča, vaše veličanstvo. Ni meni se ne dopada Artu, šta god daje, ali možda će njime odagnati sve strahove. Roxy, slušaj me. Glas dopire iz kruga. Šta se dešava? Roxy, oslobodi me. Nebula je već dugo zaključana ovde. Pusti me, neću! Nije važno šta ti želiš. Napokon, posle toliko vekova, Nebula je ponovo živela. Osveta lovcima na vile je sada samo moja. Magični krugu, odvedi me Ogronu i čarobnjacima. Pa, Bloom? Veličanstvo, problem je što zapravo ne znam odakle da počnem. Šta? Devojke, zaista moramo da idemo. Stella, šta je? Roxy je u nevolji, osjećam prisustvo negativne energije u njoj. Takvu energiju nikad pre nisam osetila. Bili ste sjajni. Hvala, hvala. Roxy, jesi li čula? Dopadamo im se.
Hej, zar me ne vidiš, Roxy? Roxy, čekaj! Devojke, nešto se čudno dešava. Znamo, Roxy treba našu pomoć. Vinks, Livix, Bilivix! Upotrebimo naša posebna krila. O čemu to pričaš? Sve lepo piše u knjizi o vilama. Stella je u pravu, moć Bilivixa nam daje 3 različita para krila. Sad nam trebaju super brza krila. Wings super krila! Wings super krila! Stigli smo! Beli krug me je doveo do cilja. Lovci na vile, došao vam je kraj. Gantlos, bio si u pravu, krug je došao nama. Anagane, pokaži devojci šta umeš. Sada ćete iskusiti moju moć. Šta? Ušla je u ono skladište. Idemo! Tuman, Gantlos, čuvajte se. Ova vila je mnogo jača nego što sam mislio. Ja ću se brinuti za nju. Ni ne pomišljaj na to. Dok su Wings tu, niko neće povrediti Roxy. O, Wings, kakva sreća. Jednim udarcem ćemo se rešiti svih vas. Devojke, zaslužujete aplauz. Roxy, sakri se, mi ćemo ih srediti. Neće moći. Vekovima čekam ovaj trenutak. Snaga belog kruga me čini slabim. Šta se, Roxy? Kao da je druga osoba. Devojke, pazite! Plazma zig. Duman je veoma snažan. Štit neće dugo izdržati. Kad smo kod snage, šta kažete na ovo? Magični eho! Ogrone, vreme je da platiš za ono što si uradio meni i mojim sestrama. Uhvatio sam ja na 100 vila, ne plašim te se. Zmajevo srce. Ostruko pomračenje. Prepusti ih meni. Imale su sreće, ali sada će videti svoje. Pazi se, još si slab. Zimska ruža. Snaga belog kruga je prejaka. Tehnošok! Idemo odavde. Zašto možemo da ih pobedimo? Magični krug je čini jačom. Nismo spremni za ovo. Kuda ste pošli? I još nismo završili. Ne brini, ponovo ćemo se sresti uskoro. Pobegli su. Vi ste krive za to. Ne prepoznajem je više. Znam i ja osjećam. Snaga kruga te je promenila.
Pogled joj je drugačiji. To je pogled osvetnika. Roxy, iz tebe dopere veoma jaka negativna energija. Molim te, daj nam magični krug. Krug pripada Nebuli, sad i zauvek. Nebula, čula sam za to ime. U knjizi o vilama. Stali ste na put moje osveti i sada ćete mi platiti za to. Moramo da se suprotstavimo negativnoj energiji, ali ne smemo da rizikujemo da povredimo Roxy. Upotrebimo odbrambene štitove. Sonečna zavesa. Uspeli smo. Ali šta se dešava? Ništa se ne dešava, devojko. Moje moći su jače od svega. Moramo da ujedinimo naše moći. Moramo da se ujedinimo. Ujedinimo naše magične štitove. Vatreni oklop. Prolećni obroj. Štit Siriusa. Odbrambena ploča. Sonečna zavesa. Onesvestila se. Iscrpljena je. Boreći se protiv čarobnjaka, upotrebila je svu svoju magičnu moć. Bar je nestala negativna energija koja ju je zaposala. Oporavit ću je svojim isceliteljskim moćima. Snaga života. Šta se dogodilo? Kasnije ćemo ti objasniti. Najvažnije je da si dobro. Ničeg ne mogu da se setim, ali šta god da se dogodilo, hvala vam. Mi smo prijatelji, a prijatelji se poznaju u nevolji. Kad ćeš se opametiti? Presto u Heraklionu te čeka. A šta ti radiš? Zdravo svima, šta smo propustile? Došao si na zemlju da služiš ljudima. Čak si učestvovao na nekom glupom takmičenju. Ti si kralj Herakliona. Zar si to zaboravio? Tata, nedostajao si mi. Zdravo, Roxy. Šta se dešava? Organizovala si maskembala da mi nisi rekla? Roxy, šta je sa njom? Verovatno se umorila. Razgovarat ću sa njom. Morat ćeš da se iskupiš za mnogo toga, sine. Kao prvo, oduzet ću ti kraljevski pečat. Vratit ću ti ga kad dođeš kući. Dotle ja ću ga čuvati. Kad smo kod pečata... Šta? Nešto se dogodilo s kraljevskim pečatom? Izgubio si ga, ukrali su ti ga, ili si ga zamenio za ogromno bogatstvo? Pa, recimo da si skoro pogodio. Izvolite. Dobar dan, izvolite. Mislim da, gospodine, imate nešto što želim nazad. Hoće li ovo kamenje biti dovoljno za otkup? Neprocenjivi su. Čekajte, nećete me nasamariti, ovo je skrivena kamera, jel? Gde kamera? Kuda treba da gledam? Ovaj čovjek sumnja u moj reč. Mislim da. Ne možemo tek tako da odemo. Mora da poveruje u nas. Bilo je zabavno, ali sad mi izvinite, imam mnogo posla, znate. Čisto srce. Otvori dušu i veruj u magiju svog srca. Ako si spreman da veruješ, srce će doneti pravu odluku. Sad znam šta treba da radim. Bravo, Mjuza. Lepo si iskoristila svoje Bilivix moći. Gospodo, izvolite. Hvala. Ovo drago kamenje je za tebe, sine, i tvoje prijatelje. Ako želiš da ostaneš ovde, bar će ti olakšati život. Hvala ti, oče, ali u moje ime i u ime mojih prijatelja ne možemo da ih prihvatimo. Došli smo ovamo zbog devojaka koje volimo i trudit ćemo se da živimo po običajima ove planete. Ponosim se tobom. Upravo si me uverio u to da imam čestitog naslednika. Ponekad si ishitren, ali si hrabar i plemenit. Čuvaj se, sin moj. Vidjet ćemo se uskoro. Ponosim se tobom, Sky. Čak i kad te ponekad iznerviram. Volim te takvo kakav si, a večeras ćemo da slavimo. Devojke, šta kažete na žurku u našem stanu? Šta kažete, momci, za voćne koktele koje je napravio kralj dobrog ukusa? Zar ti nisi kralj Herakliona? Da li sam nešto propustio? Spori, Nabu, ostavi nešto i za ostale. Za ostale? Ja imam oči samo za tebe. Ti pereš, ja sušim. Previše lako. Neka bude obrnuto. Neka bude pola-pola. Znaš šta, Flora? Zemljani mi iz dana u dan postaju sve zanimljiviji. Meni i drago mi je da si ovde sa mnom i da možemo zajedno da uživamo. Hej, baš je sladak. Stvarno tako misliš? Mislim da je neodoljiv. Hej, je li to najbolja pevačica na svetu? Nažalost, samo moje drugarice misle tako. Ma ne, grešiš, Mjuza, i ja verujem.
Samo ponekad ne znam kako da ti kažem. Mjuza, dođi da ti pokažem nešto. Mnogima se dopada tvoj glas. Pogledaj. Wow, vidi koliko posetilaca. Ova pesma, pa to sam ja. Htela sam da poboljšam sajt Wings kluba, pa sam snimila tvoj glas. Prosto neverovatno. Tehna, sjajna si. U redu. Ako me stisneš još jače, morat ćeš da nađeš drugu vilu tehnologije. Šta da radim sa vama? Kada nekog voliš, ponekad je dovoljna samo jedna reč da izgledi stvar ili da je pogorša. To je istina. Onda je bolje da ne govorimo. U sledećoj epizodi moći Bilivih se osvajaju srca stanovnika Gardenije i Wings postaju sve moćnije. Mjuza dobija neverovatnu ponudu od muzičkog producenta, ali Riven izgleda nije srećan zbog toga.